Jedva sam čekala da ga vidim, jako sam se obradovala i drago mi je što je došao i tako da više ga neću pustiti da ide nigde. A ste imali kontakt dok nije bio tu? Čega? Ste imali kontakt dok nije bio tu? Da, imala sam, da. Kako ste reagovali kad ste ga videli jutros? Pa, obradovala se, baš sam počela zalivati baštu i tako, jako sam se obradovala. Pa, mi imamo mir uvijek u kući, mislim, nemam ja problem sa njim, ali eto, pokušao je, pa sad... Jel ste pratili? Molim? Pa nekad, nekad sam pratila, a nekad nisam imala vremena, imam posla, oni svi rade i onda, tako da, Biljana radi, svi su na poslu, ja sam u penziji, pa na meni je cela kuća. Jeste teško to podneli? Kroz Molim? Šta jeste teško podneli sve kroz šta je on tamo prolazio? Pa kako da ne, kako da ne, svaki dan sam gledala i sve, i već sam mislila da ću otići da ga izvučem. Toliko mi je već bilo žao, ali šta da radim, tako. Valjda će ostati tako da ne ide više. A jeste videli ovu novu devojku što ima? Kako vam se ona čini? Šta ja znam, ja njima ne biram, ali kažem, ako bude kao do sad, nemoj da mi dovodiš. A šta ćete ga posavetovati? Kakvu devojku treba da nađe? Neću to da mu govorim, on ne ga bira sam, pa šta izabere, to će da... Kusa, šta da radi. Svi mi tako. Da. Hvala vam puno. Nema na čemu.